Lavić. Da li sam upače džigerice, ali moramo da skuvamo da bi... Aha, to imaš zastravu. Evo ga, ljudi ipak jede, vidite. Jede, dobro, dobro. Malo su osekli žive, ali evo ga polako, gricka, to je dobro. Džiga. Čekaj da mu izvam, mekar ovo, da mu izvuči sa rukom. Evo, iznječila sam. Stigu je ovaj lopov debeli. Jer je moj. A? Nije ništa jeo, ona crna operisana, što je. Ništa ne, on mora, njemu mora da se skuva. Evo. Većina njih jede samo kad skuva se. Čekaj, vidim da će. Ma neće. Evo ljudi, vidite ovaj Šarenko koga smo mi izlečili. Evo ga jede. Ono će je u džigu, a evo ga i ovaj Lavić, tamo jaki Lavić, i on je uzeo da jede živu džigu, a mi ćemo sad to malo dobarimo. Dobarimo tamo sad i tako da će on imati to dobro, malo obrađeno, vrlo malo da se obradi ta džiga. A ti si dobar, mnogo si dobar, mnogo dobar mačak, kakav ja mazan, kako sam ja mazan, koliko sam ja mazan, samo gledao Lavića što je Lavić uz mene, a on ljubomoran. Opako ljubomoran, vidiš kako je. Vidite ljudi, bio je Žučko, vidite Lavića, a vidite kako se ovaj udvara. Pa daćemo mi, ali viš kako se udvara ovaj mačak meni, kako se udvara. Evo ljudi, idemo malo dobarimo džigu pa ćemo im posle doneti. Džiga je spremna da se obari i to će oni posle da jedu samo tako. Dejan Čupa Art, pratite ovaj naš rad, subscribeujte ovo, lajkujte, delite, širite. I tako pomognete rad ovog kanala. Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. Danas je utorak. Utorak. Ove cicke lagano nešto jedu. Koliko su gladne i ne znam, ali dobro. Galac. Bengalka. Crno-bela. Evo je bengalka. Sad ćemo da uđemo u šupu. Da uđemo u šupu da ostavim granule. Salamu i to je to. Vidite, mrak, ne vidi se, malo svetlosti. Evo ljudi, stojim na salamu, došao je ovaj cicko. Ovaj cicko je došao, mac. Evo. Cicko jede salamu. Evo, vidite. Da. Evo, ljudi, to je to. Ovo je ljudi jedan nevaljali Šarenko. Ovdje smo stavili džigu da malo proključa, samo malo da proključa. Ovdje će da bude dovoljno, ljudi. Dobar dan ljudi, dobar dan, utorak je
popodne. Pogledajte kako dremaju, ca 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 ca, kako mi dremaju ovi tigrovi ovde. Ca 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 ca, kako dremaju bre, kako dremaju bre, ca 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 ca. Te drema ovaj hva bengalka, ca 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 ca. Kako drema bre, ca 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 ca. Kako su jaki. Kako dremaju, c, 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 c. Sad ću da ga uhvatim, bre, kako ja, k, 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 k. Kako je željan da se mazi ovaj, aj šareni, šareni, bre, c, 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 c. Čudi se i bengalka. Kako je došao ovde, ljubomoran, c, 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 c. Kako mi krči put ovaj lavić, c, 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 c. Kako mi pravi on, c, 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 c. Kako si jak, lavić. Tu je ovaj panter i strašni debeli mačak. Ovdje imamo c, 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 c. Panter. To nije ona pantercicka što se sterilisala, druga je u pitanju. To je mačak u pitanju, ne da se mazi. Ali ima ovde ko hoće da se mazi. Hoće ovaj beli lavić, c, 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 c. On hoće da se mazi, bre, kako si jak. C, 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 c. Kako si jak, mačak. C, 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 c. Kako si jak, mačak, bre, kako si jak. Izuzetno, vidite ovoga debeloga tigra ovde. Izuzetnog tigra, c, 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 c. Sad ga vatam, bre. C, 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 c. C, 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 c. C, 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 c. C, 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 c. O, jaka bengalka, c, c. Jaka bengalka, bre. C, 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 c. Izuzetna bengalka. Kako drema. C, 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 c. E, kako se ova igra. C, c. C, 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 c. Ljudi, dobro jutro, dobro jutro. Evo sad ćemo da damo Juli da je damo neku kesicu. Pa ćemo da je damo, ona će to da jede. Sad će na to... Evo, dao sam ovo Juli. Tu je ova panter cicka. Ej, ej, se ova miška igranula. To je to, vidite. Panter cicka, ona jede, ona mota, to što je daš, ona to jede, tako je. Zahvalan cicko i to je to. Dakle, šta god da je daš, ona će da sedne ovako fino, da se namesti i da jede. A sad ova Julija nešto mora da bira uvek, takva je. Ja, sad sam mi dao ovu kesicu, ona malo to pomalo jede. Dosta je probirljiva bila uvek cicka.
Vidite, panter cicku. Julija jede, ali lagano. Eto ljudi, to je to. Sad ove panter cicke, ona će sad da demonstrira kako se to brzo jede. Eto ljudi, to je to.